kad piše briše se, to je u redu, a kad neko stavi zarez, nije u redu. Hvala na vašem shvatanju. Tako je. Samo vi izvolite s vašim amandmanima, 250 poslanika ima pravo da podnosi amandmane. A dobro, to vi, kad budete na Golom otoku vodili parlament. Na član 41 amandman su zajedno podneli Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 41 amandman su zajedno podneli poslanici Nikola Savić, Dubravko Bojić i Sreto Perić. Na amandman koji se Nikola Savić, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 41 ovoga zakona i ovaj amandman je u duhu mojih prethodnih amandmana, odnosno amandmana na član 38 koji se odnosi na Zavod za obrazovanje, stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Razlika je samo u tome što je sada u pitanju ne zavod, nego u pitanju Centar za obrazovanje, stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Ono što sam rekao u amandmanu koji se odnosio na zavod, sve isto važi i za ovaj amandman, odnosno centar koji se odnosi na stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Naime, poznato je činjenica, nažalost, da se broj učenika sve više u našim školama smanjuje, ali tu tendenciju ne prati smanjenje broja administracije, nego naprotiv, administracija se na neki način, čini mi se, sve više uvećava. Ako znamo da postoje razno razni centri školske uprave i tako dalje, pa imamo i uprave na nivou jedinice lokalne samouprave, na nivou uprave za obrazovanje, na nivou jedinice lokalne samouprave, to je još jedna institucija i među tim svim institucijama nema dovoljno sinhronizacije, tako da smatram da treba smanjiti broj ovih centara, zavoda i tako dalje. Evo, ja sam amandmanom tražio da se briše tačka 14 koja kaže pomoć, znači ovaj centar između ostalog radi, šta radi? Pruža pomoć u koordinaciji socijalnog dijaloga i partnerstva na različitim nivovima planiranja, razvoja i ostvarivanja stručnog obrazovanja i obrazovanja odraslih. Po meni ova odrednica ne znači ništa, nejasna i sama po sebi, a samim tim je i neprimenjiva u praksi. Ako imamo u vidu član 35 ovoga zakona, gde se kaže da članove ovog zavoda čine i stručnjaci iz oblasti stručnog obrazovanja, mislim da je ta odrednica nekako nesretno rečena. U srednjim stručnim školama ne postoje stručnjaci za stručno obrazovanje, nego jednostavno to su profesori, odnosno nastavnici stručnih predmeta u stručnim školama. Hvala. Amandman koji se posle člana 41 dodaje član 41a, podneo poslanik Saša Radulović. Hvala. Amandman je o besplatnim udžbenicima za svu decu, o tome da je obrazovanje pravo deteta, da porodice u Srbiji jako loše žive, da imaju jako mala primanja, 57.000 dinara, da udžbenici koštaju od 10 do 17.000 dinara, pa ako porodica ima dva deteta, tri deteta, imaju nemoguću misiju da nabave udžbenike. Roditelji često uzimaju kredite od banaka da bi kupili udžbenike, ovo je jedinstveno u svetu. Ta čitava industrija koja je napravljena oko udžbenika služi za pljačkanje roditelja i tome bi trebalo stati na kraj. Treba primeniti rešenja koje postoje u uređenom svetu, u Severnoj Americi, postoje u Evropskoj uniji, čak i Botsvana i Rusija imaju sistem u kome deca dobijaju udžbenike u školi. Znači, roditelji dovedu decu u školu, tamo u školi dobiju komplet udžbenika i to je o trošku budžeta, time su u velikoj meri rasterećeni roditelji. Ovo je moguće platiti, svi koji govore da u budžetu nema novca za ovo, obmanjuju građane Srbije. 560.000 đaka u osnovnim školama, 260.000 đaka u srednjim školama. Da bi se nabavili udžbenici za sve njih, dovoljno je 0,23% budžeta Republike Srbije. To je duplo manje nego subvencija koju dobija Air Srbija. To je 10 puta manje nego subvencije koje se daju stranim investitorima koji ovde otvaraju mesta za jeftinu radnu snagu. Znači, ovo je moguće uraditi ako je vlada zaista zabrinuta za natalitet. Ako je vladajuća većina zabrinuta za natalitet, a trebali bi da budu, onda je ovo najbolji način da podstaknemo roditeljstvo. Da
pomognemo porodicama. I da onda naša deca, kao i ovi naši mališani koji su pobegli iz zemlje sa svojim roditeljima, pa su u tim zemljama, uključujući Rusiju, u svetu dobijaju udžbenike, da i oni imaju istu priliku. Vlada ima jednu priliku da pokaže da joj je stalo do naše dece i da pređe sa reči na dela. Nikakve uvrede me neće sprečiti da nastavljam i da insistiram na ovome. Hvala. Izvolite, poslanik Vladimir Orlić. Ja sam rekao, gospodine ministre, ako se sećate, da ovaj čovjek koji predlaže da se kupi 560.000 računara neće imati hrabrosti da kaže koliko to košta. Znate iz kog razloga? Iz istog razloga iz kog ne ume da objasni zašto je onda davao subvencije Er Srbiji 2013. kad je bio ministar. Jer nema pojma ni o čemu. Naravno da ne. Nemanja Šarović, Filip Stojanović, Zoran Krasić podneli su na član 42 amandman. Izvolite. Na naslov iznad člana, šta je tu uvreda? Na naslov iznad člana i član 42. Izvolite, prekidam poslanik, ne mogu da se skoncentrišem, Zoran Krasić. Ja se nadam da ste zapamtili da je prosečna plata 57.000, gde udžbenici košta između 10 i 17 hiljada. Ako ste to, gospodine Šarčeviću, zapamtili, idemo dalje. Znači, priznali ste da ste zapamtili, nema potrebe da se ponavlja. Idemo dalje. Muamere, to ćemo sledeći put, na sledećem amandmanu. Znači, član 42 odnosi se na centar za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju. Gospodine Šarčeviću, u nekim našim odelenjima 7. i 8. razred osnovne škole, a zašto da se ne kaže i u nekim srednjim školama, prosvetni radnici kada treba da uđu u učionicu, oni se pripremaju kao za gladijatorsku borbu. Pa smejte se vi, ali tako je. Imam komšije koji imaju te muke i oni kažu kad treba da dođem u treće tri, vatam se za glavu. Tu su mobilni, tu su rakete, tu je ovo, tu je ono. Ne sme ni jedna disciplinska mera, niti da se kaže odloži mobilni, ne igraj se, izađi napolje pošto ne slušaš, pozovi, a pogotovo pozovi roditelje. Ako kaže pozovi roditelje, možda će otac i majka da napadnu prosvetnog radnika, s kojim pravom oni njihovog miljenika upozoravaju da treba da uči. I ako već pravite taj centar za usavršavanje i obaveštavanje i obrazovanje prosvetnih radnika, onda morate da uvedete i borilačke veštine. Smejte se vi, smejte. Kada jedno društvo izgubi taj sistem vrednosti, onda sistem vrednosti koji prosvetni radnici pokušavaju da nametnu deci koji su učenici i koji po definiciji ne znaju, sazrevaju, treba da saznaju, je nemoguća misija. Zašto je nemoguća misija? Pa evo vam, gospodine Šarčeviću, pogledajte reklame. Nemam posao, nemam devojku, ajde upišem IT akademiju Comtrade, pa ću da rešim pitanje i posla i devojke. Ajde, prošetajte se glavnim ulicama naših mesta. Prva stvar o kojoj ćete da pomislite, mislite da ste u inostranstvu. Da li Italija, da li Engleska, da li Nemačka. Nema ga naš naziv. Nema ga naš naziv. Prođite ceo Beograd. Ako nađete u jednoj ulici da piše krčma, u tri ako piše restoran. Znači, ako u društvu sistem vrednosti se ne promoviše na svakom mestu, pa nemojte da očekujete od prosvetnih radnika da mogu nešto značajnije da naprave. E sad, u ovom centru kako se vrednuje njihov kvalitet i kako se utiče na kvalitet? Da, i prosvetni radnici stiču nova znanja kako bi mogli da prenose ta znanja učenicima. Opet se nalazimo na terenu papira. Jedan papir kao dokaz da je prošao obuku, da je uzeo ovo priručnik, da je savladao to gradivo. Da li ga je prosvetni inspektor obišao ili ga nije obišao? Potrošili ste vreme. Jao, mnogo mi je drago. Nema što više grupa vaša, ni ovlašćeni, ni niko. Mladen Šarčević. Gospodine poslaniče, s vama bi se složio oko 90% ovog što pričate i teško je raditi u prosveti. Danas smo svemu pričali sem o tome. I naravno da se deca ponašaju prema ukupnom društvenom ambijentu u kojem žive. Ali mi smo zato na mnogo mesta stavili šta sve mora da se uradi po tom pitanju i pojačali disciplinske mere i odgovornosti.
pravilnici o ponašanju koji vi citirate neke elemente su vrlo pooštreni. Počeo od upotrebe mobilnog na času do mnogo čega. Time i sam zakon, odgovornosti roditelje, svi drugi na neki način ponovo stavljamo u žižu. Ovaj zakon ima za potrebu da zaštiti upravo kolege koje rade u prosveti, koji se susreću sa bahatim ponašanjem pojedinih učenika i pojedinih njihovih roditelja koji zastupaju takvo ponašanje. Tako da i saradnjom sa drugim ministarstvima tu ćemo imati vrlo nizak prag tolerancije i razumevanja za ovakve stvari. I naravno, nešto što se pokvari ne može se preko noći ni popraviti. O ovome treba mnogo duže da se radi. Hvala. Na član 42 amandman je podneo poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, s obzirom da oni koje sam ja nazvao udruženi zločinački poduhvat odbijaju suve činjenice, to nazivaju uvredom, ja moram kažem da ovaj Zavod za obrazovanje, posebno Centar za profesionalni razvoj zaposlenih, treba jednom mom kolegi da objasni da je 400.000 ličnih dohodaka u ovom trenutku vredno oko 180 miliona evra. Kada zaposleni ponesu kući tih 180 miliona evra, oni, za razliku od njihovih ovih velikih tajkuna koji su na nekim Devičanskim ostrovima i tako dalje, taj novac potroše u zemlji. Znači, to je najbolje raspoređen novac. Tih 180 miliona evra bi oni potrošili, PDV bi mesečno iznosio 36 miliona evra. Toliko bi se slilo samo od PDV-a u kasu države, a to je 432, pošto je meni matematika bolja strana, miliona evra godišnje, i odatle bi lako mogli da izdvojimo 300 miliona i da platimo i računare, udžbenike, uniforme, prevoz, hranu, što god hoćemo, dopunski da platimo ono što danas nemamo. Mi to danas nemamo takođe, oni kukaju zbog penzija. Ali tih 400.000 na godišnjem nivou oštete razne fondove, doprinosima na plate, 1.200.000.000. I sad zamislite da imamo 480 miliona evra, koliko bi pripalo PIO fondu, koliko bi mogli godišnje da uvećamo penzije da nije bilo tog udruženog zločinačkog poduhvata, prosvećenog zla stranke bivšeg režima i stečajnih upravnika. Hvala. Hvala, izvolite. A gospođo predsednice, ja mislim da... Član 106 u pitanju, poslanik može govoriti samo o tački dnevnog reda. Ja bih hteo samo da vas podsjetim da je vaša dužnost da vodite red, da vodite računa o tome da se poslanik poštuje, pošto poslanik nije govorio o amandmanu koji je predložio. A ja ću da vam kažem šta je predložio. On je faktički nije govorio o amandmanu o kome je predložio. Dakle, to hoću da to reklamiram. Dakle, on je predložio da se potpuno isti tekst amandmana, isti tekst člana, samo što je posle reči obrazovanja u prvoj rečenici dodao zarez. Doduše, to je na pogrešnom mestu, zarez, ali možda... Imate prava na diskusiju, niti na repliku. Ne, ima prava on na diskusiju. Ja govorim o njegovoj povredi poslovnika. Ne može on da povredi poslovnik. Može da povredi. Ne može po poslovu. Može, upravo je povredi. Ne može. A vi treba da ga spreči da to radi. Razumete? Ne mogu da ga sprečim, on govori o svom amandmanu. Ali govori, a imamo... ne govori, on je samo zarez sam dodao, nije uopšte govorio o zarezu. Pa nije dodao amandman, znači, glasi, da... pogledajte koliki je tekst. Gledam ja, pa našao sam zarez u prvoj rečenici, posle reči obrazovanja dodat je zarez. On mora da obrazloži zbog čega je dodao taj zarez. Dobro je što ste to rekli. A vi treba da pratite da li on to radi. Dobro, da. Za vreme dok on priča, pričate i vi. Malo pre sam vas gledao. Dakle, morate da vodite, vi treba da vodite ovaj računa o redu na sednici. Je to problem? Jeste problem, pošto ste vi nadležni za to. Hvala. Ako je, a isto recite poslaniku pored njega da je predložio nekoliko stotina jednakih amandmana. Besmisleno. Besmisleno potpuno. Po vašem stavu. Po vašem stavu poslanik podnosi amandmane
kako vi hoćete. Ja mislim da poslanici imaju pravo da predlože amandmane kakve god žele, a ako odbori kažu da je to u skladu sa Ustavom, mi tu ne možemo ništa da. Pusti, vi to niste baš pravi primer za ovo. Na član 42 amandman sa ispravkom zajedno su podneli poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Maja Videnović. Na amandman koji se posle člana 42 dodaje član 42 podneo je Saša Radulović. Izvolite. 42a. I taj član kaže da je obrazovanje pravo svakog deteta. Ja razumem da poslanici vladajuće većine ne žele to da slušaju, ali građani žele da znaju. Imamo ovde priliku da omogućimo besplatne udžbenike za svu decu u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji, da rasteretimo roditelje tog ogromnog troška za koji vrlo često uzimaju kredite u bankama. To je zaista potpuno apsurd. Uzimate kredite u bankama da bi platili deci udžbenike. Oni koštaju komplet od 10 do 17 hiljada dinara. Prosečna primanja porodice, domaćinstva u Srbiji je oko 57 hiljada dinara. Očigledno je da je praktično nemoguće za porodicu da nosi ovaj trošak, pa moraju da uzimaju i kredite. Ako je vladajuća većina zaista zainteresovana i vlada zainteresovana za pitanje nataliteta i pomoći roditeljstvu, ovo je najbolji način da se to uradi. Takođe, amandmana smo predvideli da predškolsko obrazovanje bude dostupno svoj deci bez participacije roditelja i da to takođe bude trošak budžeta Republike Srbije. Ovo je način da pomognemo roditeljstvo, da pomognemo mladim parovima da se odluče da imaju decu, oni koji žele da imaju decu. Takođe, amandmanom predviđamo da prevoz za svu decu bude plaćen od kuće do škole i nazad. Ovo je posebno važno u ruralnim sredinama, u udaljenim selima gde bi država morala da preuzme taj trošak, da lokalne samouprave nose taj trošak, jednostavno nije realno, oni nemaju dovoljno novca za to. U svim zemljama uređenog sveta gde su pobegla naša deca u dijasporu, u Severnu Ameriku zajedno sa svojim roditeljima, Evropsku uniju, pa i u Rusiju i nažalost i u Botsvanu. Znači i tamo dobijaju udžbenike, samo u Srbiji ne. Znači dosta je prazne priče, dosta je floskula, blata, napada. Ajte da uradimo nešto za roditelje. Roditelji vas gledaju, uradimo nešto što je dobro za našu decu. Hvala. Izvolite, 3 minuta. Zahvaljujem se. Socijaldemokratska stranka podržava amandmane koji idu u pravcu obezbeđivanja besplatnih udžbenika za decu. Smatramo da je to apsolutno moguće ostvariti i dokazano je da je moguće ostvariti, jer besplatni udžbenici jesu bili u jednom periodu. Ali ono što je važno da građani znaju, koji možda nemaju decu u prvom razredu osnovne škole ili nemaju uopšte decu u školi, to je da mi ne da nemamo besplatne udžbenike i ne da nemamo besplatno osnovno obrazovanje, iako je to propisano u zakonu, nego su roditelji suočeni sa time da moraju da plate, pored udžbenika, pored sveski, pored dodatnih raznih sveski, radnih sveski, pored užine, pored ručka, da plate i uređenje učionica. U školama u Beogradu imamo situaciju da je osvetljenje tako... Poslaniče, nema veze sa amandmanom. Ima veze sa amandmanom. Mislim, interesantno, kakve veze ima sad osvetljenje? Ima veze sa besplatnim udžbenicima. Ako država da besplatne udžbenike, onda će roditelji lakše moći da plate parket u učionici, osvetljenje, krečenje učionice, klupe i ormariće. To sve košta i sa tim se suočava svaki roditelj. Plaćamo obezbeđenje u školama, jer škola nema obezbeđenje i roditelji moraju to da plate. To košta 1.500 dinara za 6 meseci. Dodatne radne sveske koštaju 1.000 dinara. Dakle, koliko košta parket, koliko košta krečenje, koliko košta osvetljenje u učionici. Sve to roditelji moraju da plate za decu koji idu u državnu školu. Kada sve to plate, nemaju pare za udžbenike koje bi mogla država da im obezbedi. Dakle, ono u kom pravcu idu ovi amandmani, to je da se pomogne i ministru da se više para obezbedi u budžetu za obrazovanje, da bi stvarno osnovno školovanje bilo besplatno.
Mladen Šarčević, izvolite ministar. Ja sam sticao okolnosti i nekakav menadžer u obrazovanju, učio sam pa mi je išlo dobro. I ako je ceo budžet 1.400.000.000 za prosvetu, od toga je bar 1.250.000.000 za plate. Znate, onda zaista je pitanje šta je tu besplatno. Znači, mi govorimo samo o jednom segmentu, pravio sam biznis planove, kod mene se u ustanova plaća sve. Udžbenici su minorni deo ukupne cene, plate i svega. Trenutak u kom se nalazi država koja ima, ja mislim, 35 milijardi evra BDP, je nezavidan da bi moglo se obeća više, ali mislim da može u vrlo skoroj perspektivi svašta se reši. Mi ovim predlogom zakona, vidjet ćete kasnije, imamo rešeno pitanje učeničke kompanije Đačkih zadruga, preko koje mislimo da mnoge stvari koje škole stiču kao sopstvene prihode ne vide se. Jer postoji pretnja da moraju da uplate u budžet Republike Srbije. Pa jedno prijavim, tri ne prijavim. Znači, mi ćemo to učiniti vidljivim. Znači, sve škole koje mogu da obezbede ta sredstva, upravo jeste pitanje da nema samovolje direktora po ovom pitanju, a ima je koliko hoćete. Ako smo ove godine radili 396 škola i uložili skoro 4 milijarde dinara na njihovo obnavljanje, onda je u pitanju više godišnje zapušteno stanje ne samo rasvete, nego i WC-a, sportskih sala i svega. I treba jedna cela renesansa i slažem se s vama da svaka dobrobit, kompanija, veći budžet je nešto što prosveti treba. Hvala. Nacionalista, komunista. Amandman koji se posle člana 42 dodaje član... Ne, to je bilo, to je Nenad Konstantinović već govorio, ne, naslov iznad člana i član 43 amandman su zajedno podneli Dubravko Bojić, Miljan Damjanović, Zoran Krasić. Zoran Krasić. Pa mi samo da nastavimo, pošto je sada na tema ovaj drugi zavod, Zavod za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Naravno, isti oni nedostaci o kojima sam pričao ranije prisutni su i kod i kad je u pitanju ova odredba koja reguliše ovu posebnu organizaciju. Međutim, džabe mi pričamo o ovim posebnim organizacijama ukoliko nemamo u vidu celinu našeg obrazovnog procesa. I ja moram stvarno da vas pohvalim da ste krenuli sa nečim što se zove da država preuzme odgovornost za obrazovanje. Jer do sada je to bilo nedefinisano, država se pita, selektivno se pita, a ovde ste jasno i glasno rekli, vi ćete da imenujete direktore u nekom postupku koji je propisan, vi preuzimate odgovornost. Ministarstvo je i sada plaćalo, obezbeđivalo sredstva za plate zaposlenih u tom državnom predškolskom osmogodišnjem i srednjem obrazovanju i to je dobro. I trebate još veću odgovornost da preuzmete. Naravno, sredstva su uvek problem i treba to premošćavati na razne načine. Ali, ja moram da vam skrenem pažnju. Više babica uvek daju kilovu decu. Vi niste značajnije promenili nadležnosti, mi čak nećemo doći do onih školskih uprava. Kao detaširane delove ministarstva prosvete koji na terenu obavljaju neke poslove. Tu postoji prostor da može da se napravi neka ušteda. Ovo sa privrednim aktivnostima škola, zaboravite, od toga nema ništa. Verujte, od toga nema ništa. Tu nećete moći ništa da napravite, to su i tako mala sredstva. Ako biste mogli da centralizujete javne nabavke i da ove direktore i zaposlene u školama privučete što više da budu u rangu državnih službenika, ne kvazi državnih službenika, nego pravih državnih službenika, onda ima pomaka za naše obrazovanje. U ovom trenutnom bezvazdušnom prostoru loše nam se piše. Na član 43. amandman je podneo Marijan Rističević. Izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, u ovom amandmanu ja sam dodao zapetu. To sam naučio od profesora Pavićevića, koji predaje, gle čuda, na Fakultetu političkih nauka. Ali, za razliku ovde prisutnog, koji takođe predaje na Fakultetu političkih nauka,
Gospodinu Pavićeviću se nikad nije otimalo da kaže da je obrazovanje dostupačno svima. Uvek je govorio dostupno. I ovaj Zavod za vrednovanje kvaliteta obrazovanja treba, sem osnovnih i srednjih škola, da poseti malo i fakultete, da vide koji to profesori nisu ni za osnovu, ni srednju školu, a kamoli za fakultet. Ovde prisutni fakultet, ovde prisutni profesor na fakultetu, koji je završio fakultet i koji iz čije grupe često kažu ima fakultet, ne, završio je fakultet negde u Mađarskoj, je dva puta upotrebio reč zarez. Dakle, ako on ne zna srpski jezik, onda on za mene nije profesor univerziteta, on je za mene onda profesor na sveučilištu. Hvala. Izvolite, ko će od svih vas? Meni sve jedno. Vladimir. Hvala lepo. Dužan sam vam skrenuti pažnju na povredu poslanika po članu 106. Poslanik može da govori samo o temi. Vi ste malo pre razgovarali sa uvaženim ministrom, pa verovatno niste obratili pažnju, ali amandman poslanika Rističevića, koji on ima puno pravo da podnese kao narodni poslanik, sastojao se u dodatom zarezu. Mi smo čuli sve i svašta, ali nismo čuli zašto poslanik Rističević misli da je baš taj zarez presudan za kvalitet zakonskog rešenja u tom članu. Dakle, sledeći put kada bude obrazlagao svoje amandmane, molim vas da 2 minuta posveti pažnju o zarezu, a vas molim da ga pažljivo saslušate da li je pričao o bilo čemu drugom osim o zarezu. Hvala. Ništa, ja vas ne razumem. Ono, kad ste rekli zarez, sad je objasnio zašto stavlja zarez. I pažljivo sam ga slušala, pozvao se na profesora Pavićevića. A zašto vi imate problem sa poslanikom Marinom Rističevićem? Mi imamo 1200 amandmana, od tih 1200 amandmana vrlo malo smo čuli suštinsko obrazloženje. Pravo na obstrukciju ima svaki poslanik, to rade najčešće poslanici opozicije, ali rade i drugi. Naučite se da stvarno ne možete samo vi govoriti, imaju prava i drugi poslanici da stavljaju zarez, tačku, zarez. Postoji predmet pravno normiranje i ono bi vam objasnilo koliko je Marin Rističić u pravo. Barem na državnom fakultetu se to učilo, na Sorošu već i nije. Hvala, ako želite, glasat ćemo, nemate prava na moje obrazloženje. Glasat ćemo ako to želite. Ne znam, znači, ćutanje je da ne želite. Na član 43, amandman su zajedno poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božić i Maja Videnović uložili. 43. Na član 43, amandman su zajedno podneli poslanici Nikola Savić, Vjerica Radeta, Milorad Mičić i Sreto Perić. Na član 43, amandman je podnela Branka Stamenković. Javite se ponovo pa ćemo se vratiti. Nikola Savić. Dobro. Sve jedno, Branka Stamenković. Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 43 ovoga zakona i ovaj amandman se odnosi na Zavod za vrednovanje kvaliteta, obrazovanja i vaspitanja. Ja sam jednim od mojih prethodnih amandmana tražio da se ukine ovaj zavod i da je usvojen moj amandman, sad verovatno ne bi imao ni potrebe da ga obrazlaže. Znajući kako funkcioniše ova vlada, onda sam podneo amandman na ovaj član i to na jednu njegovu tačku gde sam tražio da se Centar za međunarodna nacionalna ispitivanja i razvojno istraživačke poslove ukine, makar ako nećete da ukinete ceo zavod, da se ukine ovaj centar, jer on u suštini ništa ne znači i ničim se ne bavi. U obrazloženju amandmana, zbog čega je odbijen, stoji da je odbijen iz razloga što se on koncepcijski ne uklapa u predloženi zakon. Znači, ne uklapa se u koncepciju zakona. Imajući u vidu ono što je malo čas govorio ministar, baš kada su u pitanju ovi zavodi, da su ti zavodi predimenzionisani sa brojem zaposlenih i čuli smo od ministra, i što je pohvalno, da je on učinio nešto po tom pitanju, da je smanjen broj tih zaposlenih i čuli smo, nažalost, jednu činjenicu koja ne ide u prilog
obrazovanju našem, gde tamo vlada nepotizam, gde je bilo zapošljavanja rođaka i tako dalje. Čak ta sama činjenica i ne bi bila najstrašnija po sebi, ali obično nepotizam prati i neznanje. Znači, ako je... Znaju oni da su rođaci, ali onaj ko je zaposlio svog rođaka zna da on nije nešto mnogo sposoban, pa da se ne može iskazati u nekom drugom mestu i onda ga je stavio tamo gde je bio u poziciji. Dakle, gospodine ministre, smatram da ste trebali prihvatiti ovaj amandman, jer ovaj centar zaista sam po sebi ništa ne znači. Amandman kojim se posle člana 43 dodaje član 43 podneo je poslanik Saša Radulović. Hvala. O besplatnim udžbenicima koji su ogroman teret za građane Republike Srbije, na prosečno primanja porodice, gospodine Krasiću, koje je 57.000 dinara, tako je, roditelji moraju da kupuju knjige za decu koje su između 10 i 17.000 dinara komplet. Ako neko ima dva deteta i tri, vidi se prostom računicom da je to praktično nemoguća misija. Taj trošak bi trebao da nosi budžet Republike Srbije. Kogod kaže da to nije moguće, da nema novca u budžetu, jednostavno nije tačno. Za svih 560.000 đaka u osnovnim školama i 260.000 đaka u srednjim školama, trošak udžbenika bi bio 0,23% budžeta Republike Srbije. Ako pogledamo samo, recimo, Beograd, da se nabave udžbenici za svu decu u osnovnim školama u Beogradu, to košta oko 3 miliona evra, to je manje nego cena jarbola. A da se nabave udžbenici za svu decu srednjih škola, to je manje od 2 miliona evra, to je cena fontane, manje od cene fontane. Pa pitanje je da li su nam važnije jarboli i fontane ili su nam važna naša deca. Sva naša deca u dijaspori dobijaju knjige od škola u koju idu, pobegli su sa svojim roditeljima iz zemlje zato što je loša vladavina u Srbiji, imaju jako loše uslove, loše zarade, nema posla osim jeftina radna mesta. U dijaspori dobijaju udžbenike od škola. Dovedete dete u školu, ono dobije udžbenike, ne samo Severna Amerika, Evropska unija, nego i Rusija, a čuli smo danas u raspravi i Botsvana. Znači, ovo je moguće platiti, pitanje je zašto vlada ovo ne radi, ako je zaista natalitet bitan. Zbog čega su važniji jarboli i fontane nego naša deca? Za natalitet je bitno da roditeljima stvorimo uslove da imaju decu. Svi oni koji žele da imaju decu, da mogu da ih imaju, da imaju ekonomske uslove, da to ostvare. Dosta je bilo će ovo uraditi u Beogradu ako vlada sada ne usvoji ovaj amandman i prihvati da to se radi za celu Republiku Srbiju. Hvala. Hvala. Sad da sedim kao poslanik, rekla bi povreda poslanika, pošto amandman ne odgovara tekstu predloga zakona koji se traži da se menja. Potpuno dve različite materije, veze nema sa životom. Veze nema sa životom. Eto, molim poslanike koji su zainteresovani da pročitaju. Potpuno, ja ne znam kako ste to na odboru uopšte pustili. Na naslov iznad člana i član 44 amandman su zajedno podneli Marina Ristić, Verica Radeta i Zoran Krasić. Zoran Krasić. Pa da, to je član 44. Međutim, kada pričamo o ovim zavodima i ovim centrima, ministre, sve ste to mogli da objedinite i da radite u ministarstvu. I ništa se ne bi izgubilo na kvalitetu, to moram da vam kažem. Čak bi vam bili bliže, bili bi vam pri ruci i ne bi mogla da se dešava opstrukcija koja se verovatno dešava, jer po definiciji birokratija pravi opstrukciju. Pošto oni kažu da su zimzeleni, a mi svi drugi smo listopadni, znate i sami. Tako da, sve ove naše amandmane koji se odnose na ove posebne organizacije, trebate u tom smislu da tumačite. Znači, ovo je izvorno posao državne uprave, koji treba da se radi u Ministarstvu prosvete. I opet koristim priliku da podsjetim. Znači, poslovi državne uprave u oblasti obrazovanja i prosvete na svakom kvadratnom milimetru se dešavaju Republike Srbije istog kvaliteta pod istim uslovima i na isti način. I gledajte u sledećoj etapi da što više izbacite lokalnu samoupravu u onome što je državno školstvo. Sve što može lokalna samouprava da se uključi u obrazovni proces jesu lokalne specifičnosti iz oblasti geografije, neke lokalne istorije i nečega što je plus
jer obrazovanje u Srbiji je u istom položaju kao i socijalna politika. I svi koji rade na socijalnoj politici jesu državni službenici. To što je se prenosi lokalnim samoupravama ili što se jedinicama lokalne samouprave dozvoljava da iz svojih budžeta daje nešto dodatno, to je socijalna zaštita plus. A ministarstva garantuju za ono što je državna obaveza. I stvarno se ta nit izgubila u ovom predlogu zakona. Amandman je podneo poslanik Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, moj kolega, koji je dopoznat po tamburanju, je ceo dan, celo večer i prethodni dan tamburao. Udarao ovog puta. Ovog puta je pričao o besplatnim udžbenicima. Izgleda mu tambura bolje leži. Ja moram još jednom javnosti radi da podsjetim da sve to meni liči kao kad opljačkaju čoveka pa onda kukaju na njegovom štetu. Kao kad počine razbojništvo pa onda saosećaju sa onim nad kojim je počinjeno razbojništvo. Dakle, ako je neko otpustio 400.000 radnika iz privrede, a pri tome uvećao javni sektor, on je oštetio njih za plate 180 miliona evra svakoga meseca. Ali, oštetio je državu za 36 miliona PDV-a svakog meseca, ili 432 miliona godišnje. Na doprinosima penzionere i RFZO, zdravstvo, za bolnice, škole, opljačkali se za dodatnih 1.200.000.000 evra godišnje. I zato ja to, zbog građana, nazivam, po meni sasvim opravdan, udruženim zločinačkim poduhvatom na tada nezaštićenim narodom od strane prosvećenog zla, koje je sadržano u stranci bivšeg režima i u stečajnim upravnicima koji su nemilice harali i pljačkali ljude i sada to božoni nude besplatne udžbenike. Hvala. Izvolite, naravno, vi izvolite. Ukazujem na povredu Poslovnika, član 106. stav 1. Govornik može da govori samo o tački dnevnog reda o kojoj se vodi pretres. Kao i svaki prethodni put, o dodatom zarezu ni jedna jedina reč, što znači da prethodni govornik nije obrazložio svoj amandman, a samim tim je prekršio još jedan član Poslovnika, to je 158. član stav 1. u kom se kaže da između ostalog svojim amandmanima poslanici predlažu unošenje novih odredaba. Odnosno da oni na neki način doprinose da ovaj zakon bude kvalitetniji. Nakon što nismo čuli od poslanika Marijana Rističevića kako je njegov zarez doprineo da ovaj zakon koji treba da usvojimo večeras ili za koji dan... Nemate prava na diskusiju samo na povredu Poslovnika. Pa o tome i govorim, da. Od njega nismo čuli, o tome i govorim, da u svojih dva minuta koliko imao pravo da obrazlaže po Poslovniku, nije govorio o tome koji doprinos za kvalitet ovog zakona ima dodati zarez, već smo slušali o nekim drugim stvarima. Jeste, ali imate prava da cenzurišete Poslovnik. I svaki put, ne cenzurišemo, ali bismo voleli da čujemo to obrazloženje koje bi poslanik dao o tome. Znao, imate pik na Marijana Rističevića, ali nemojte da me prekidate, ja bih da završim misao. Ja bih da završim misao, ja zaista ne mogu da prekidam vas dok vi govorite. Pa pretpostavljam, ali ne govorite o povredi Poslovnika. Dakle, nismo čuli kakav je doprinos kvalitetu zakona. Morate govoriti o povredi Poslovnika, potpuno razumem vašu poslaničku grupu, vaš pokret, jer Marijan Rističević uglavnom kritikuje vaš poslanički klub. On ima na to pravo i znam da vas to nervira i zato zloupotrebljavate povredu Poslovnika. Imam pravo da vam oduzem dve minute od vašeg vremena jer imate toliko amandmana da imam pravo na to, ali neću. A pročitat ću amandmane vašeg predsednika. To je obrazloženje, nemate prava na to, uzet ću vam dve minute sigurno.
jer amandmani koje je predložio ne odgovaraju tekstu predloga zakona koji on traži da se menja. Znači, to je jedna sprdnja sa parlamentom i nisam reagovala, a vi sada reagujete jer vas nervira poslanik Marijan Rističević. Nema smisla, stvarno, počet ću da čitam amandmane vašeg predsednika i tekst predloga zakona nema veze sa životom jedno s drugim. A slušamo to čitav dan i oduzeli ste pravo poslanicima zbog oduzimanja vremena i pričanja jednog te istog da diskutuju o drugom važnom zakonu. Eto, to uradila vaša poslanička grupa. Promenite ga vi. Snagom vaših glasova. Idemo dalje. Na član 44. amandman je podneo poslanik Vladimir Đurić. Izvolite. Na član 44. amandman su zajedno podneli poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 44. amandman je podnela Vesna Marjanović. Na član 44. amandman je podnela Branka Stamenković. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo su prihvatili amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Konstatujem da ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Amandman kojim se posle člana 44 dodaje član 44 podneo poslanik Saša Radulović. Na naslov iznad člana i član 45 amandman su zajedno podneli poslanici Aleksandra Belačić, Vjerica Radeta i Zoran Krasić. Zoran Krasić. Pa radi se o ovom centru za ispite. Znate, ako smatrate da obrazovanje jedne organizacione jedinice u okviru zavoda kao posebne organizacije možete da obezbedite kvalitet, sigurnost, pouzdanost i sve druge atribute za nešto što je kvalitet, iskustvo kaže da do sada nije to baš tako obezbeđeno. E sad, gospodine Šarčeviću, ja moram da vam skrenem pažnju, ovde se u raspravi čulo sve i svašta, i kritike i pohvale, ali prava baza za ovo što mi zovemo obrazovanje jesu državni univerziteti. Ali oni su baza i za privatno obrazovanje i za privatne fakultete i visokoškolske ustanove. Pa kada pričate o kvalitetu ili lošem kvalitetu u kontinuitetu, onda imajte u vidu kojim je bio učitelj. Pa kada vidite kojim je bio učitelj, onda otvarajte oči kada preuzimate njihova stručna i kompetentna sagledavanja, jer oni imaju potrebu tu da se ugrade. I vidite, unakazili su predlog zakona sa ovim terminima. Ja sam samo jedan koristio, kompetentnost, ali imate tamo svega i svačega što odudara i pojmovno i logički od nečega što ljudi koji žive ovde mogu da shvate. I tako da u obrazovanju imate i suviše mnogo ljudi koji se koriste polustranim rečima i prikrivaju suštinsko neznanje u ovoj oblasti. Kako ćete vi da se iskobeljate iz ovoga, ja ne znam, ali i vama i svakom sledećem želim puno sreće i Boga mi Bog nek vam pomogne. Na naslov iznad člana, samo moment jedna, člana 45. amandman je podnela Vesna Marjanović. Na član 45. amandman je podnela poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Dame i gospodo, vrlo kratko. Ja ne dodajem samo zapetu. Ko čita amandman, ja predložim ceo amandman. Tako je. I tu zapetu koju vidite kao promenu u celom tekstu jednog amandmana, za razliku od njihovog šefa, ja sam naučio makar šta sam predložio. Ali, učio sam od najboljih. Mene nije sramota da naučim nešto od Pavićevića. Drugi treba da uče od mene. A ovde ima i profesora univerziteta koji to ne znaju. Hvala. Hvala.
Na član 45. amandman su zajedno podneli poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 45. amandman je podnela poslanica Ljupka Mihajlovska. Pa dobro, pored toga što je važno da imamo besplatne udžbenike za svu decu, važno je i da Centar za ispite vodi računa da ispiti budu pristupačni svoj deci i ja sam amandman u odnosu na ovaj član podnela takav da se pored ove tačke u stavu 1 da Centar učestvuje u planiranju strategije i metodologije sprovođenja ispita dodala da prilagođava metodologiju sprovođenja ispita za učenike sa smetnjama u razvoju invaliditetom kao i učenike kojima srpski jezik nije maternji. Amandman je odbijen, a obrazloženju stoji da se inače to podrazumeva i da Centar može da obavlja u okviru svojih stručnih poslova i ovo. Pa može, ali neće, u tome je problem i zbog čega je važno da afirmativno govorimo o ovim stvarima. Zato što kada kažete obrazovanje je dostupno svakom detetu, ja vas pitam da li je svako dete i dete koje ne vidi, da li je svako dete i dete koje ima disleksiju, disgrafiju, poremećaj spektra autizma, dete romske nacionalne zajednice, dete koje recimo u nekom trenutku preživljava razvod roditelja i tako dalje. Naravno da nije i mi kada kažemo svako, mi najčešće mislimo na prosečno dete, pa samim tim i kada izrađujemo metodologiju izvođenja ispita, to se radi za prosečnu decu. Dakle, važno je, zbog toga postoje i brojni drugi afirmativni zakoni, ne bi postojali posebni zakoni za zapošljavanje određenih ugroženih grupa, jer mi kao što znamo i po Ustavu, svako ima pravo na rad. Ali u tog, taj svako, na primer, nisam ja, nisu drugi ljudi iz osetljivih društvenih grupa prepoznati i vrlo je važno da ovako afirmativne stvari stoje u zakonima. Hvala. Hvala. Koleginice Mihajlovska, Maja Gojković, izvolite. Ne, povreda poslovnika, da li mi dozvoljavate? Povreda poslovnika, član 162. Izvolite. Molim se, da li... Ne, ja ne želim da diskutujem po amandmanu poslanice Mihajlovske. Niste me dobro razumeli. Nastavim. Aha, dobro, hvala. Amandman koji se posle člana 45 dodaje član 45, ta podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Da li neko želi reč? Maja Gojković, izvolite. Da, želela sam u stvari da diskutujem po amandmanu koji je podneo poslanik Saša Radulović i da skrenem pažnju u stvari svim poslanicima koji su se možda i umorili od mantre koju oni izgovara, da obrate pažnju kako izgledaju ovi amandmani. Ono što mene zaista brine da je Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo dozvolio da na stotine ovakvih amandmana prođe u proceduru u parlamentu i da mi imamo izigravanje podnošenja predloga amandmana od poslanika Saše Radulovića. Ono pominje Marina Rističevića danas nekoliko puta, njegova poslanička grupa, zašto je on stavio zarez u svoj amandman. Nisu ništa shvatili. On nije ništa drugačije uradio od njihovog poslanika i hteo da pokaže kako to izgleda kada Saša Radulović i poslanici poslaničke grupe Dosta je bilo podnose amandmane. U članu 162 našeg poslanika piše: na pisanje amandmana primenjuje se jedinstvena metodološka pravila za izradu propisa. To za one neuke znači da amandman mora da odgovara tekstu predloga zakona na koji se odnosi, da kažete koji je cilj amandmana i kako vi to ispravljate amandman. Ja vas molim da uzmete da pročitate tekst predloga zakona na koji on priča šta god on hoće i onda viče, vređa predsedavajući kogo tu sedi i pravi nekakvu dramu i predstavu pred građanima Srbije kako on sprečen u nečemu. Pa on samo ismeva ovaj sveti dom i sprečava poslanike i opozicije pa i vladajuće većine da govore o tekstu predloga zakona jednog i drugog. Mi skoro moramo zbog poslanika da završimo sa raspravom, a on je sate i sate potrošio na šta? Imam prava da raspravljam amandman. Slušajte tekst predloga zakona, kaže ovako njegov amandman. Mantra, ne, ja o amandmanu, moje vreme je došlo. Povredu poslovnika, molim vas. Hvala vam. Povreda poslovnika, Maja Gojković, molim narodne poslanike da ne dobacuju.
Ima ko se stara o tome, molim vas samo za mir. Povreda poslovnika, Maja Gojković. Usto, pa dobro, ja znam da oni nisu tolerantni ni uopšte. Ja znam da ovo boli, zato što poslanik Saša Radulović prisu makar šta. Slušajte sad ovo, povreda člana 162, vi ga čitajte, kako jedan amandman treba da izgleda. Eto, vi gospodo, iz Dosta je bilo, malo pročitajte, naučite nešto, nemojte nama da držite lekcije. Znači, oni govorio nešto o udžbenicima, čitav dan, pa mi za vreme Tita smo morali da plaćamo udžbenike, naše mama i tate. Znači, sve vreme obmanjuje građane Srbije. A sa druge strane piše ovako, ono što on hoće sa kao besplatnim udžbenicima da ispravi. Kaže, Zavod za vrednovanje kvalitete obrazovanja i vaspitanja u okviru Centra za nacionalne ispite obavlja sledeće stručne poslove. Izrađuje država banke zadataka za nacionalno ispitivanje. Može vreme da se pogleda uvažena poslanica Aleksandra Jerkov, ako vam je to jedini argument za glupost i budalaštine koje smo mi dužni dva dana da slušamo, a građani Srbije su želeli da čuju ozbiljnu raspravu o dva ozbiljna zakona. Hvala. Molim vas da ne prekidate narodnu poslanicu kada govori i ukazuje na povredu poslovnika. Ne vidim šta je toliki problem da se dobacuje, zašto ste nervozni, jeste možda malo kasnije, ali da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Da, tražim jer smatram da je napisano nekoliko stotina amandmana koji nisu uopšte u skladu sa članom 162 i da je povređeno dostojanstvo parlamenta jer se neko na ovaj način odnosi prema predlozima zakona koji određuju sudbina zaposlenih u školstvu, deci i roditeljima ove dece. Tražim da se glasa. Hvala. Povreda poslovnika, morate se dogovoriti, Dušan Pavlović ili Vladimir Đurić? Dobro. Vladimir Đurić, izvolite. Član 107, uvreda dostojanstva parlamenta. Dakle, ne može niko, pa ni Maja Gojković kao predsednica Skupštine, nazivati diskusiju poslanika glupostima i budalaštinama. To je skaradno to što radite. Drugo, njoj ste produžili vreme, imala je minut 57 od svoje poslaničke grupe, pustili ste je da priča dva minuta duže. Posle ste joj resetovali vreme, dali ste joj povredu poslanika, nije rekla po kom članu. To je nešto što opoziciji ne dozvoljavate, pa nemojte dozvoljavati ni gospođi koja je grad Novi Sad zadužila za 300 miliona dinara zbog ATP. Hvala. I nemojte, molim vas, da zloupotrebljavate govornicu. Povreda poslovnika, Maja Gojković. Molim predsedavajućeg, molim uvažene kolege, nemam ja problem sa time što će poslanici da me vređaju zato što sam rekla da njihov predsednik poslaničke grupe ne zna da napiše amandman. Član 162, pa vi niste ni stigli još do 162 da bi znali da li ih dobro govorim ili ne govorim o povredi poslovnika člana 162. Za sad smo se zadržali na 27, 104, 106, 103. Ne zna da napiše amandman, ali zna ovde da maltretira parlament i kada mu nešto kažete ovde zna da vređa poslanika Maju Gojković. Hvala vam lepo, ali nećete mi oduzeti pravo da kažem građanima Srbije kako se odnosite prema parlamentu i kako se odnosite prema novcu građana Srbije. Trošite ih danima, satima, a sami znate šta je napisano na ovim papirima. Koliko bi se samo udžbenika kupilo za ovo vreme koje mi ovde trošimo na ove amandmane. Molim vas da ne dobacujete. Morat ću da vas opomenem, nemojte da dobacujete. Hvala, sačekajte na obrazloženje, nemojte da ste nervozni. Meni je žao što ne mogu ja da govorim sa klupe, ali jednostavno ni jedan amandman i obrazloženje nije bilo u vezi sa onim što je predloženo. Idemo dalje.
Na naslov iznad člana 46. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dubravko Bojić, Miljan Damjanović i Zoran Krasić. Da li neko želi reč? Zoran Krasić, izvolite. Gospodine Marinkoviću, ja ću izgleda da dobijem opkladu. Ja sam rekao da rasprava ova dva zakona doći će do amandmana na član 51. zakona. I to je ta koncepcija u kojoj svi učestvuju. Da se vratimo. Član 46. govori o Centru za međunarodna, nacionalna ispitivanja i razvojno-istraživačke poslove. I moram da vam skrenem pažnju da ste ovaj centar zamislili u okviru zavoda kao posebne organizacije koja se bavi poslovima državne uprave. I naravno, ovo ste nasledili. Ali, gospodine Šarčeviću, zapamtite, pomoći će vam u budućem radu. Nekada u zlatna vremena tačno se znalo ko može da komunicira sa inostranstvom. I onda je došao ministar Svilanović i rekao je nema nikakve zaštite, mi ćemo da komuniciramo faksom. I kripto zaštita i sva tajna dokumenta više ne postoje. Ide ovako. I vi danas imate situaciju u Srbiji da svaka institucija ima posebnu prohodnost prema inostranstvu. Neki put je to opravdano, a puno puta to je opterećeno obaveštajnim i drugim delatnostima. Ako meni ne verujete, pročitajte knjigu Wikileaks mi javlja, pa ćete videti koji su sve garagani iz vlasti Republike Srbije išli na ispiranje mozga, na podnošenje izveštaja, a imate i one velike izveštaje gde se zacrni ime špijuna koji radi za njih. E, kada je u pitanju međunarodna saradnja, držite maksimalno pod kontrolom, da vas ne uspavaju sa pričama o velikim parama koja dolaze iz Evropske unije. Od toga nema ništa. E, čuvajte obrazovni sistem koji odgovara nama. I odmah da vam otklonim jednu veliku zabludu koju ste imali prilike da čujete, da onaj koji je protiv Bolonje, on je protiv naše dece. Nije tačno. Naš obrazovni sistem treba u tom obrazovnom akademskom smislu da bude napredniji kako bi naša deca bila sposobnija da prime specijalistička i sva druga periferna znanja da bi pretekla svaku drugu decu. I o tome se radi. To je glavna stvar. I hvala. Vodite računa da i ovo malo što postoji prirodne inteligencije hvala, da se ne upropasti. I zatvorite ovaj prozor Solandara. Hvala vam. Na član 46. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Marijan Rističević. Dame i gospodo, pošto se situacija malo primirila, kao moj doprinos, ja odustajem od obrazlaganja. Hvala. Na član 46. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Da li neko želi reč? Ne. Hvala. Na član 46. amandman je podnela narodni poslanik Branka Stamenković. Da li neko? Ne. Amandman kojim se posle člana 46. dodaje član 46a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Da li neko želi reč? Maja Gojković. Ne, ja ne želim reč, nego želim sada da vam povredu poslovnika na član 163. Izvolite. To je stav 4. Ne mogu da poverujem da je nadležni odbor dozvolio ovakav amandman, jer tačno u skladu sa prethodnim članom 161 i 162 govori se kako amandman treba da izgleda. I zaista smatram da ste povredili poslovnik kao predsednik što dozvoljavate da amandman Saše Radulovića izgleda ovako. Znači, ovo je jedno 200. amandman, 300. amandman Saše Radulovića u kome je na tekst predloga zakona Centar za međunarodno nacionalno ispitivanje i razvojno-istraživačke poslove ponovio tekst od prethodnih 200 amandmana. Znači, mene interesuje, molim generalnog sekretara da obavesti parlament koliko
sednice ovakve vrste posle 18 časova koštaju građane Srbije, da znamo koliko bi mogli udžbenika da kupimo za novac ovaj, koji smo utrošili ovih dana. Hvala. Aleksandra Jerkov, po Poslovniku, izvolite. Član 103, gospodine predsedavajući, u kom piše da narodni poslanik može ukazati predsedavajućem na povredu u njegovom postupanju neposredno nakon što je povreda učinjena, na sednici na kojoj je učinjena. Maja Gojković vama prebacuje za nešto što se desilo na odboru pre 2 ili 3 dana i to se nije desilo na ovoj sednici sada. Osim toga, vas oslovljava kao da ste predsednik Skupštine, ona je predsednica Skupštine, po drugim članovima našeg poslovnika ona nije smela da stavi na dnevni red akt koji nije pripremljen u skladu sa poslovnikom. Dakle, ako ima bilo kakvih propusta, ona je za njih kriva, a sada ne može na to da vam ukazuje jer je do tih propusta došlo pre 2 dana na sednici odbora, a ne sada kada ona zloupotrebljava pravo da na to ukazuje samo zbog toga što je očigledno sve dozvoljeno u ovoj Skupštini. Koleginice Jerkov, to što je predsednik parlamenta, to ne znači da kao narodna poslanica ne može da ukaže i nema pravo da ukaže na bilo kakav propust i povredu poslovnika. Nema potrebe za diskriminaciju. Hvala. Idemo dalje. Maja Gojković. Pa pustite ih neka viču, nek mi ne daju da govorim. Ma nije problem uopšte. Ma nije problem. Sama poslanica je rekla po neposredno učinjenoj povredi. Neposredno učinjena povreda je diskusija o amandmanu koji je potpuno, koji nije u skladu sa zakonom i koji ne traži da se izmeni član zakona na koji se odnosi. Takih 200-300 amandmana. Dajte poslanicima neka vide. Nije nikakav problem, nego me niste pitali predsedavajući da li želim da se izjasnim o povredi poslovnika, nego ste dali reč Aleksandri Jerkov. Ja znam da me ona ne podnosi, ne podnosi kad ja govorim, ali ja govorim samo istinu. Ovo je besmisleni nekoliko stotina amandmana. Građani Srbije moraju da znaju istinu. Građani Srbije moraju da znaju istinu. To je ponižavanje parlamenta. I mi smo svi svedoci. Čekala sam Saša Radulović da priča satima i satima, 2 dana, da pokažem kako izgledaju njegovi amandmani, jer su Marijanu Rističeviću ovi poslanici preko puta rekli da nema prava da stavlja zarez. A njihov predsednik radi ovo. Znači, parlament se ponižava i tražim da se glasa o tome. Niste vi krivi, ali parlament jedno mora da glasa i u ponašanju poslanika koji vas navode da uradite ovo. Hvala. Povreda poslovnika, Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, 161, 162, 163, 107, dostojanstvo Narodne skupštine. Zamislite, drage moje kolege, Skupština nikada ne zna, poslanici ne znaju da li će amandman biti izglasan ili neće. To je ispravka jednog člana zakona. Tog člana. I sad zamislite da nekom srećom, bolje reći nesrećom, mi usvojimo amandmane Saše Radulovića. Da usvojimo 1, 2, na član 3, na član 4, na član 5. Amandmani metodološki moraju da bude ispravni. Da ukoliko ih usvojimo, da budu ugrađeni u zakon. Ako se desi da dođe do neke male nesuglasice, onda odbor svojim amandmanom to usklađuje. Sad zamislite da na svaki član usvojimo amandman Saše Radulovića. To je pravo Skupštine. Na šta bi taj zakon ličio? Zato mislim da je opravdana intervencija, a ta povreda se dešava i sada. Neposredno, jer mi ne možemo znati, ja nisam član tog odbora, ne možemo znati šta je odbor prethodno učinio. Sad da vidimo da predsedavajući to stavlja u raspravu u pojedinostima i zato ja tvrdim i tražim da se o tome glasa, da je došlo do povrede poslovnika ovog trenutka,
jer su metodološki neispravni amandmani pušteni u proceduru i ukoliko bi ih usvojili, a pravo Skupštine da usvoji sve te amandmane, zakon ne bi ličio ni na šta, ne bi bio sprovodiv, jer bi bio sastavljen od 200 identičnih članova. Nadam se da i ovi fakultetski obrazovani, hvala, profesori iz Fakulteta političkih nauka su nešto naučili. Hvala. Hvala. Povreda poslovnika, Maja Gojković. Još jednom, molim. Zahvaljujem uvaženog advokata i poslanika Konstantinovića, on je pravnik, on će me razumeti. Član 164, predlagač zakona, odnosno ovlašćeni predstavnik predlagača zakona i nadležni odbor razmatraju amandmane koji su podnati na predlog zakona i predlažu Narodnoj skupštini koje amandmane da prihvati i koje da odbije. Da, učinjeno je, gospođe Jerkov, car je go. Čekali smo da prođe dva dana da kažemo da je car go. Ja se zahvaljujem Vladi Republike Srbije. Bukom nećete zastrašiti nikoga. Zahvaljujem se vama, ministre, što niste prihvatili ove amandmane jer bi doveli parlament u strašan problem. Mi bi usvojili 300 amandmana koji nemaju veze sa životom, koji govore 300 istih amandmana, koji nemaju veze sa materijom koje navodno treba da isprave ovi amandmani. Mi bi imali 300 puta amandman koji glasi da deca imaju pravo na obrazovanje, što piše u Ustavu, i da u predškolskim ustavima jedan vaspitač može maksimalno da vodi grupu od 15 dece, neki put napiše 20 dece. Ali vi bi onda izbrisali, na primer, šta znači i šta podrazumeva Centar za međunarodne nacionalne ispitivanja, razvojno-istraživačke poslove. Hvala vam što ste odbili ove amandmane, ali odbor mora da vodi računa da ne sme niko ovako da se ponaša, pa ni Saša Radulović. Ovo je besmisao. Ovo ne sme da dozvoli jedan parlament koji drži do sebe. I da priča roditeljima kako će dobiti besplatne udžbenike, u stvari se dva dana poigrava sam sa nama i poigrava sa mogućnošću da pišemo zakone, da se mi kao poslanici odgovorno ponašamo, da predlažemo amandmane koji mogu da poprave materiju. Hvala. Hvala vam puno i tražim da se glasa kao opomenu za ono što se desilo u ovom parlamentu sa ovim zakonom. Hvala. Povreda poslovnika, Ljupka Mihajlovska. Izvolite, koleginice. Član 32. Potpredsednici Narodne skupštine pomažu predsedniku Narodne skupštine u vršenju poslova iz njegovog delokruga. Ja verujem, gospodine Marinkoviću, da je vama neprijatno iz poštovanja prema vašim koalicionim partnerima da objasnite predsednici o čemu se radi, pa ću vam vrlo rado pomoći. Radi se o tome da smo mi na početku ovog saziva pokušavali da ukažemo na manjkavosti poslovnika, ali da smo stalno kao argument dobijali, pa nismo ga mi doneli, doneli su ga oni pre nas. Mi sada upravo vašim sredstvima pokazujemo kako izgleda kada se lošim poslovnikom obesmišljava rad Narodne skupštine Republike Srbije. Dakle, ako nekome nije jasno šta mi večeras radimo, evo pogledajte kako se ponaša predsednica Skupštine, imali ste građani prilike da vidite, maše papirima pred kamerom koja je uključena. Dakle, mi ovde samo pokazujemo kako vi nad nama vršite nasilje već godinu dana primenjujući ovaj loš poslovnik. Pa smo samo pokušali vama i građanima da objasnimo zbog čega je on besmislen, zbog čega je podhitno potrebno promeniti ga. Hvala. Hvala. Poslanice, hvala vam puno, pomogli ste i sami ste priznali da ste hteli da izigravate ovaj parlament, da ste namerno pisali na stotine amandmana sa potpuno istim tekstom. Bez obzira na tekst predloga zakona, meni je dužnost da vodim računa o ovom parlamentu i kako će izgledati sednice. Poslanička grupa Dosta je bilo je napravila cirkus od ovog parlamenta sa ovim. Cirkus ste napravili. 300 amandmana sa istim tekstom koji ne odgovaraju uopšte tekstu predloga zakona niti članovima koje želite da menjate. Ovo je sramota za jedan parlament. Mislim da smo dosta za danas radili. Mislim da smo građanima Srbije kazali šta je prava istina. Vidimo se sutra u 10. Hvala vam puno, a tražimo generalnog sekretara da mi kaže koliko je koštalo
ovo produženje sednice, da možemo građanima Srbije da kažemo koliko bi besplatnih udžbenika njihova deca mogla da dobiju da nije Saša Radulovića. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Prestaću poslanice Jerkova, ali nećete praviti cirkus od ovog parlamenta. Vi ste vodili dve nedelje Skupštinu grada Novog Sada, pokazali ste sve šta ste znali.